Nikola Banduka je suosnivač inovativnog start-upa koji se bavi razvojem procesa kontrole kvaliteta industrijske kože primjenom veštačke inteligencije. On je govorio o svojim iskustvima na putu ka realizaciji svoje ideje, do koje je došao radeći u automobilskoj industriji. Ceo proces je bio zasnovan na manuelnom radu operatera inspekcije kvaliteta i u nekom trenutku sam došao na ideju da bi se iskustvo operatera moglo zameniti veštačkom inteligencijom i da možemo napraviti automatizovan sistem za otkrivanje defekata na industrijskoj koži. Prisutni su bili u prilici da čuju sa kojim problemima se preduzetnici suočavaju, kao i savete kako da istraju prilikom pokretanja posla. Poenta je da se usresrede na svoju ideju i garantujem uspeh. Znači, sigurno će u nekom trenutku doći do uspeha. Takođe, da ne beže od neuspeha. Znači, taj put je pun neuspeha, pun padova, pun razočaranja i to je prosto nešto jače čoveka da istraje na tom putu. Neko ko odustane, greškom odustaje. Biznis inovacioni centar organizacijom predavanja i obuka nastavlja sa pružanjem podrške startup timovima i kompanijama. Cilj je danas bio promocija tog programa mladim ljudima, da bi se oni prijavili na obuke koje će biti sprovedene kod nas u biznis centru od jula do decembra. Rok za prijavu počet će u drugoj polovini aprila i trajeće mjesec dana. Ono što je bitno, obuke su otvorenog tipa, to su poslovne obuke. Za naše sugrađane su one besplatne i mogu da se prijave svi mladi ljudi koji žele da unaprede neke svoje poslovne veštine koje mogu posle reći možda u par rečenica detaljnije. Osim obuka, budući preduzetnici trebalo bi da koriste grantove i druge oblike podrške koje imaju na raspolaganju, čulo se na predavanju.